O datoj temi ja iz tri nekakva izvora pričam. Jedan je neko moje vlastito iskustvo, budući da, bila sam u prilici da svojom karijerom upravljam na takav način da jedan sličan posao, a to je taj internet komunikacije, rad sa ljudima, probam u različitim radnim ambijentima. Radila sam u državnoj upravi, pa sam radila u jednoj proizvodnoj firmi, pa jednoj trgovinskoj i na posledku ovde u tercijarnim delatnostima, pa sam bila u situaciji da kroz različite prizme i u različitim okruženjima vidim kako se ljudi ponašaju i kako funkcionišu. Sumarni zaključak, sve je to isto, mislim, nemojte ništa se ovo je samo pakovanje, ali dobro. Drugi nekakav izvor jeste nekako naše institucionalno znanje. Politika ove kuće jeste da je Adržis metodologija i Adržis pristup nešto što je zajednička vrednost svih ljudi koji ovde rade i u tom smislu razmena međusobna i građan tog institucionalnog znanja jeste prioritet, tako da neka od ovih tema pričam ne samo iz vlastitog iskustva, nego iz iskustva naše kompanije i ono što smo mi izgradili zajedničko i 20 godina. I na posledku treći izvor jeste nekakav moj intenzivni rad u posljednjih par godina na Adržis Leadership programu, na tom projektu neke prolongirane edukacije, ovdje su neki od kolega koji su učesnici te priče, gde sam bila u situaciji da dosta blisko i intenzivno radim sa menadžerima u nekakvom zajedničkom pokušaju da rešavaju se određene situacije, određene izazovi, kako se danas moderno kaže, u radu sa ljudima. Znači, iz te nekakve tri prizme ću danas govoriti i ja sam izabrala 10 nekakvih kratkih poruka koje, kažem, proizilaze iz ova tri izvora. Pa sam krenula sa prvim, osnovnim, da bi mogli da radimo sa ljudima i da se trudimo da realizujemo taj svoj posao menadžera, a ako posao menadžera jeste da organizuje tuđi rad, on po svojoj definiciji podrazumijeva rad sa ljudima, ali počinjemo iz nekakve lične perspektive, iz tog nekakvog ja, iz onoga kakvi mi jesmo. I u tom kontekstu nekakva prva preporuka i prva poruka jeste, nećete verovati, odavno napisana, moj starogrčki je malo lošiji od mog latinskog, tako da ja neću citirati Sokrata, ali upoznaj sebe, jeste osnov bilo kakvog rada sa ljudima. Naime, u mnogim situacijama menadžeri polaze od nedovoljno jasnih i nedovoljno dobro razumevanih vlastitih motiva za rad sa ljudima. Na jednom malom konkretnom primeru čoveka koji je jako uspešan menadžer, koji se posebno čak i ponosi i sebe doživljava kao uspešan upravo u činjenici da može da odgovori izazovima svih problematičnih zaposlenih. Znači, svi oni najlošiji prodavci, oni najlošiji ostaci unutar kompanije od kojih su svi digli ruke, od kojih su svi hteli da ih otpuste, on bi uzimao i od njih pravio validne članove tima i ljude koji su davali određene rezultate. I u tom kontekstu njegova percepcija vlastitih vrednosti i vlastitih nekakvih motivatora jeste činjenica da je on jako dobar u radu sa ljudima. U nekakvoj malo detaljnijoj analizi i diskusiji mi smo došli do i glavnog izvora njegovog motiva, koji nije bio u tome da on pomogne tom nekom zaposlenom da ostvari svoje rezultate, da bude uspešan u svom poslu, već je motivator bio nešto drugo. Motivator je jaka potreba za samodokazivanje i za ostvarenjem sebe. U tom smislu, što je taj zaposlen bio lošiji i što su njegovi rezultati bili loši, to je njemu bilo interesantnije i zanimljivije da se njime bavi, kažem, ne zbog rezultata tog zaposlenog, već zbog potrebe da se dokaže sebi i drugima da on može nešto što nijedan drugi menadžer unutar organizacionalnog tima nije uspeo. U tom smislu nekakva onako jasna percepcija sebe, šta su moji motivi, šta su moje želje, šta je ono što mene zaista goni i upravlja, je nešto što u značajnoj meri olakšava čoveku koji je menadžer
da na pravi način bira alate i bira polje u kojima treba da se usavršava i sa kojima treba dalje da se razvije. Kažem, iz pogrešne postavke primarne vrlo često dolazimo do slepih nekakvih polja u radu sa ljudima. Neki stvarno mi se čini dobro, ja sam u tome dobar, nema potrebe da se time bavim i prihvatimo i zdravo za gotovo. U tom kontekstu to upoznaj sebe, mislim da je bazičan početak. Da li će se to raditi uz pomoć kolega iz HR, uz pomoć alata, assessmenta raznih procena ili kroz nekakav coaching ili kroz nekakav razgovor ili kroz neku vlastitu samo spoznaju, to je sad već individualna stvar, ali sigurno jeste prvi korek i prva poruka kojim se treba baviti. Druga je jedan od najpogrešnijih načina kako se upravlja ljudima, a koji se vrlo često doživljava kao jedan hvale vredan model koji, nažalost, ima vrlo veliku cenu. Naime, upravo iz ove percepcije sebe, pa onda u onoj meri u kojoj sebe upravljač i menadžer doživljava kao posvećenog, vrednog, radnog, požrtvovanog, motivisanog ili već kako god, što je to jače, u toj meri je jača i njegova percepcija da je potpuno normalno i poželjno da se i ostali tako ponašaju. I tu sad imate one konačne reperkusije, mislim, vidi šta ja činim, a oni mrtvi ladni na moje inpute. Znači, to nekako upravljanje putem očekivanja. Ja bi to u datoj situaciji uradio tako i tako. Ja bi se tako i tako osjećao. Ja bi tako i tako odreagovao i percepcija da je to ponašanje i model koji je normalan, prosečan, prihvatljiv i poželjan da i svi drugi tako reaguju, dovodi do upravo tog problema upravljanja putem očekivanja. Ja očekujem da se vi ponašate na dati način. Zašto? Zato što bi se ja tako ponašao i zato što se ja tako ponašam prema vama. Prema tome vi potpuno logično vi morate meni da uzvratite istom takvom merom. Kada se ta mera ne uzvrati na pravi način, na identičan, očekivani način, onda uđemo u problem koji dovodi do onako dosta jakog efekta sagorevanja menadžera u ovakvim situacijama. Ali kažem, sugestija jeste da je to jedan od loših modela upravljanja, a vrlo je čest, posebno čest u situacijama koje su menadžeri jako goal-oriented, što bi starosrpski rekla. Znači, u onoj meri u kojoj on jači, dominantniji, energičniji, u toj meri je veća verovatnoća da će ući u problem očekivanja, da će i ostali ljudi unutar tima moći da ga prate i da će reagovati na isti nekakav način. Znači, sugerišem ovo kao drugu poruku, ovo je jedan od loših primjera. Pitanje ciljeva, ono što je sigurno naše organizaciono iskustvo, a to je da je aksiom organizacionog života kratkoročno ubije dugoročno. Znači, zakon broj 1 organizacionog života je kratkoročno ubije dugoročno. Uvek je ono što je sada, odmah, sutra, prvi kvartal, godišnji cilj važnije od nečega što predstavlja dugoročnije ulaganje, nešto što će se rezultati videti sutra, prekosutra, sutra ili za 2-3 godine. Znači, aksiom organizacionog života je kratkoročno ubija dugoročno. Iz tog aksioma proizilazi i uobičajeno organizaciono ponašanje koje ja na neki način opisujem podijumom za igru. Svako od nas ujutru kad ustane i kad dođe na posao, bez obzira da li je to 7, 8 ili 11, on dođe na podijum za ples i počne da pleše onu igru koja svira. Uz onu muziku koja u tom trenutku za njega svira. Mailovi, frke, obaveze, ljudi koji zahtevaju odluke, situacije koje zahtevaju, problemi koji treba da se razreše. I taj konstantni ples u mnogome, kratkoročni, u mnogome onemogućava jednu vrlo važnu mentalnu vežbu. A ta mentalna vežba je sposobnost da se čovjek podigne na balkon i da ponekad malo pogleda kako ja to zapravo plešem.
Ali ja možda neki puta gazim nekoga ovo pored sebe, da li sam ja malo previše razmahao se dok na tom podiju plešam. Možda ja plešem uz tango, a možda je polka moja pesma. Možda je to, moglo bi da izgleda malo drugačije, ali da bi se probalo drugačije, čovjek treba malo da se odmakne i da to pogledate. Neko uspeva na barci, da se odmakne, ali kažem, to je ultimativna veština. To je mentalna veština koja jeste apsolutna preporuka. Jer to je jedini način na koji se može to kratkoročno na neki način prevazići. Kažem, aksiom je kratkoročno bio dugoročno. Da bi ja dugoročno promišljao, postavljao sebi visoke ciljeve, ja moram s vremena na vreme da se popnem na balkon i da pogledam sa balkona kako te stvari izgledaju, pa onda normalno siđem dole ponovo i nastavim dalje gde sam stala. To je nekakva ideja. Sa ovom trećem. Ono što se u organizacionom smislu dešava kad čovjek hijerarhijski se penje kroz organizaciju, se izvršava na neki srednji, drugi, treći, prvi nivo menadžmenta, jeste situacija da on, opet tog svakoga jutra je u situaciji da prvo mora da odvaže svoje lične interese. To kad ja ujutru dođem ovde, šta ja zapravo želim od ove organizacije? Koje su moje aspiracije, koji su moji ciljevi, koje su moje potrebe koje želim ja da zadovoljim. A s druge strane, postoje određeni interesi i ciljevi ove organizacije u kojoj ja radim. Znači, ideja radnog veka, ideja pečata u radnoj knjižici je stvari ideja balansiranja te dve linije, moje lične i zahteva, interesa organizacije u kojoj ja radim. Vrlo je retko da to bude ovako, jedan na jedan, da to se savršeno pogleda. Ima i takvih situacija, ili da citiram, nedavno sam pročitala, ako je dovoljno rano u životu izaberete posao, da radite posao koji volite, onda nećete raditi čitavog života. Otprilike tako neki glumac je to rekao. Znači, ta nekakva ideja idealnog poklapanja linija je teško izvodljiva, ponekad se dešava, ili u nekom periodu života karijere može da se desi. Generalno su linije tu negde. Dok su one tu negde, dovoljno blizu, čovjek je okej sa tim okruženjem, u redu sa tom firmom, pronalazi, nekad malo neke stvari pretrpim, nekad neke stvari dobijem više nego što sam možda zaslužio i očekivao, ali tu se negde vagamo. Dok se vagamo, stvari su prihvatljive za nas. Onog trenutka, ako se te dve linije previše odvoje, taj trenutak je sigurni znak da ćemo se razići. Kad ćemo se razići, to je manje važno. Čovjek može sebi da da otkaz u svojoj glavi, može dugo da prima platu u određenoj firmi. Ali naše su se linije razmakle i mi smo se razdvojili. U menadžerskom nekakvom modelu, ja kad ujutru dođem, ja osim što moram da gađam moju liniju i liniju firme, ja moram da vodim računa i od njih mojih 3 ili 303 koji su mi subordinati, sve one koji su meni podređeni, unutar moje organizacione celine ili unutar čitavog sistema, koji su isto tako jutros došli, svaki sa svojom nekom željom, ciljevama, namerama, aspiracijama. I u tom kontekstu se stvari značajno usložnjavaju. Jer ja osim svojih moram da balansiram svih njih, te nekako da uklopim, da to sve bude u kontekstu nekakvog zajedničkog modela i onoga što organizacija od svih nas zahteva. U tom smislu, menadžerski zanat mi dođe, na neki dan može čak i da se doživi kao žongliranje. Samo nekad imam previše loptice pa ne mogu da pohvatam ništa. I onda zato postoji određeni nivoji u menadžmentu. I ovdje da ne bi ja morao da letim baš sa 300 loptica, nego sa 3, 7 ili 10. Ali to je ta nekakva ideja interesa. Znači, ja imam svoje interese, sistem ima svoje interese, svi moji dole ispod imaju svoje interese, aj sad ti to uklopi, da to koliko toliko utegnuto stoji i da svi mi budemo relativno zadovoljni, jer ako budemo relativno zadovoljni, stvari će funkcionisati. Ako ne budemo, razići ćemo. Samopouzdanje, to je karakteristika koja se
koja najteže ima definiciju, a vrlo se često u komentarima ljudi vidi. Samopouzdanje je nešto što nekoga izdvaja, te podiže, omogućava mu da karijerno kretanje bude brže, da taj prolazak kroz hijerarhiju funkcioniše bolje, da ga bolje primete, da ranije se promoviše, da ukoliko je već na prvoj poziciji, da to bude jače, ubedljivije za svoje saradnike. Problem sa samopouzdanjem kao kompetencijom, kao karakteristikom, jeste ona, večite dilema kad neko dođe i pita, a dobro, ali ako ja nisam se rodio pretjerano samopouzdan, još plus nisam odrastao u kulturi u kojoj se samopouzdanje gaji, ko što je kultura našeg regiona, gde to nije karakteristika koja se pretjerano promoviše, a sad dođem, sad takav kakav sam, dođem u radno okruženje gdje je sad to ultimativno važno da ga imam, šta sad ja da radim na tu temu, jeste to baš je važno, ali ne znam šta ja da radim s time što je to važno. Sugestija jeste bliža onome ciljevima. Rešenje u radu. Rešenje u trudu, u energiji koju se ulaže u određeni korak. Znači, u tom smislu samopouzdanje se može graditi u kontekstu značajnog ulaganja vremena i energije u pripremu. Znači, ja nemam samopouzdanja, pravim određeni korak, pre nego što napravim taj korak, ja ulažem ogromnu energiju, vreme i trud da se što bolje pripremim za taj korak. Pa kad ga budem napravio, zato što imam toliko nečega iza sebe, imat ću nešto da se oslonim kad budem zagazio. Kad budem zagazio i budući sam bio dobro pripremljen, verovatnoća jeste veća da ću nešto dobro uraditi. Onog trenutka kad ja budem to dobro uradio, to će kod mene generisati osjećaj većeg pouzdanja, pa ću u sledeću iteraciju ući podjednako voljan i spreman da se pripremim, da radim i korak po korak mogu raditi na ovoj priči. U tom smislu, ja u radu sa ljudima to sugerišem, te vraćam na ono prvo. Biti svesan sebe. Jel ti hoćeš to ili nećeš? Koliko si spreman sebe da uložiš da bi dobio taj nekakav cilj koji zaista želiš. Ako imaš motive, jasne, ako imaš ozbiljne želje, ako imaš visoke ciljeve, radiš i na kraju ćeš doći do svog cilja. Ili što, kao što gospodin Miša kaže, nije do sreće, nego treba se čovjek nameštati da bude na pravom mestu u pravom trenutku da ga sreća strefi. Znači, to je nekakva ideja rada. Kao i ljubav. Vrlo često u radu sa menadžerom dolazim na komentar, sve to super, sve to lepo i zanimljivo, ali to možda tamo u nekim lepim, finim firmama, kod nekih vaših klijenta, to tako može, kod nas nije tako, naša je klima drugačija, kod nas se vadi nož, svako svakoga gazi i slične teme. Moje, sad govorim, i lično iskustvo, i naše organizacijsko iskustvo, i ovo praktično i zadnjih par godina koje je dodatno potkrepilo kroz leadership program, jeste dugoročno se uvek isplati biti profesionalno čvrst. Znači, ako znate to što znate, ako ste spremni da platite cenu toga znanja i u najgorom korporativnom okruženju se isplati biti jasan i čvrst oko svojih stavova. Jer dugoročno oni će se isplatiti. Ako ne u tom okruženju, onda u nekome drugom. Ali čak i u tom, to sad ja lično iskustvo, sugerišem, čak i u najgorim korporativnim kulturama, biti jasan, čvrst i otvoren sa svojim stavima se isplati. Jer što je kultura represivnija, u toj meri će vaš iskorak biti doživljen kao iskorak nekog ko sigurno ima background. Ko sigurno neće to reći ako nije napravljena određena konstrukcija da to tako funkcioniše. Tako da, frontalni rez je vrlo mala verovatnoća da će se desiti. U tom kontekstu sugeriše sigurno se isplati dugoročno
stajati do svojih stavova, a kako ćete da ih kažete i kada ćete da ih kažete, zavisi od ovoga. Sad za psihologiju, jel te, kompetencija emocionalne inteligencije, koja je, po mom nekakvom sudu i iskustvu, ultimativno važna i odvaja velike karijere od prosječnih karijera, je manje one liderske, tamo, one četvrke, a više ovaj osjećaj za organizaciju. Osjećaj za organizaciju, percepcija onoga što se događa u okruženju u kojem se krećete, je ono što može da odvoji čoveka koji je solidan menadžer, solidnih rezultata, od onoga ko zaista može da bude ozbiljan igrač za ozbiljne pozicije. Prokomentarisat ću na primjeru kolege Dobrice. Kolege Dobrice ste predavač na leadership programu i onda on sa ljudima kada je komentarisao jednu svoju karijeru, onda je pričao anegdotu kada je prvi put počeo da radi u nemačkoj jednoj firmi, u nemačkoj jednoj korporaciji, i kada je došao Nemac i rekao njemu: "Jo, čoveče, kako ovo kod vas ovoliko mnogo politike u poslu?" A Dobrice ga mladi Neman pita: "A šta kod vas nema koliko, kod vas sve samo rezultati, ono čovjek bude vredan, pošten, radi, ostvaruje svoje rezultate i onda će sve da bude fino, živeće dugo, imaće puno dece." I onda nema objasnjenja, kao ne, kod nas je politika, ali kod nas politika, sad vraćam pa rekao, kod nas je 80% rezultati, a 20% je politika. A onda vratim na njegovu konkretnu džobu, kod vas 80% politika u toj konkretnoj kompaniji. 99%. Ne priča o politici. U tom nekakvom kontekstu, vraćam, biti čvrst, biti jasni stavova, kombinovano sa osjećajem za organizaciju, generiše rezultat odlične karijere. Jer znati kada je trenutak za određeni potez jeste rezultat jasnog razumevanja konteksta u kojem se nalazite. Neke se stvari vide u hijerarhijskim crtežima, neke se vide u dokumentima, neke stvari se vide u hodniku, neke stvari se vide izrečenih i iz neizrečenih komentara na sastancima. U tom kontekstu osjećaj za organizaciju jeste prava percepcija adekvatne, pa sad vraćam, zdravo nekakvog odnosa u kojem idealno u slučaju 80% jesu rezultati, rad, ciljevi i postignuća, a 20% jeste ova politika, odnosno taj neki osjećaj za ono što se unutar organizacije dešava. Tako da, ovo, molim vas, 7. poruku čitati u kontekstu prethodne 6. Odnosno 6. kroz 7. Dve vezane za ljude, postoji malo end-to-end, dve tačke krajnje u kojem ja kao rukovodilac dolazim u dodir sa mojim uposlenicima. Prva je trenutak kad ih uvodim u posao, kad ih upuštam unutra, a ona zadnja je kad eventualno dobiju otkaz od naše organizacije, odnosno onaj koji ga ja iskažem. Apropo uvođenja u posao, vraćam se opet na ovaj neki regionalni kontekst. Jedan od preferiranih modela uvođenja u posao ljudi, uvođenje ljudi u posao ovde u kompanijama u našem regionu, jeste baci ga u vatru. To je jedna odlična tehnika. Posebno je dobra jer pokazuje vanredne rezultate ako uspe. Znači, ako uspe kadar, da kad ga bacimo u vatru, kad mu damo najtežu situaciju, najteže klijente, mislim, koska nekakve predmete koji već godinama nisu rešeni ili već promovišemo ga iznenada i bez prethodne najave, ako u takvim situacijama on uspe da ispliva i da se snađe, taj će da bude odličan. Taj je zaista kapacitet za dobre stvari. Problem je samo u tome što takav slučaj je vanredan slučaj. A vrlo često kod menadžera generiše percepciju, pa ako je Nenad uspeo, pa naravno i svi drugi možete to da radite. Viš kako se Nenad snašao, on se lepo sve
sve, vidiš da ko najbolji sad naš uposlenik, ko nema te situacije koje ne može da reši. Zašto? Zato što sam preživeo bacanje u vatru, isplivao sam i funkcionišem na pravi način. Taj model generiše jako visoku cenu, jer koliko vas treba da zapalim ja dok dobijem jednoga tog nenada. A kažem, vrlo često, zbog još tako relativno rano u karijeri menadžerskoj se desi da uspe bacanje u vatru, onda je to ultimativni model. Onda nećemo da gubimo vreme na bilo kako drugo uvođenje u poslu. Ovo je opravdani recept. Evo vidite, imamo egzemplar taj i taj, koji je pokazao se kao naš najbolji uposlenik i od sada pa navek mi ćemo tom metodom da odgajemo sve naše zaposlene i nema sekirati sve će biti ovo. Još jedno pitanje je jako visoke cene, a model je vrlo prijemčiv i vrlo često u upotrebi. Deveta je ovaj slučaj kada oni te su situacije nešto što je prirodno i uobičajeno. Mislim, uobičajeno. Prirodno je za poziciju nekoga ko je menadžer. Moja nekakva sugestija na ovu temu je dotični su najveći PR stručnjaci vaših organizacija. Znači, sve što ste ikada hteli da platite svojoj PR kući ili nekada lepo napišete u svojoj brošuri, verujte, bit će jako lepo objašnjeno i prezentirano od strane uposlenika koji su naposlili vašu organizaciju. I u tom kontekstu, sa tom idejom, se obavlja razgovor. Sve to u redu, pravna služba da pripremi dokumentaciju na pravi način, da ne bi završili u radnom sporu. Sve to u redu, izvežbao sam se ja, išao sam na stress relief trening, znam prave rečenice, asertivno ću da govorim, sve u redu, uvežbala sam se dan ranije kako ću šta da izvedem to, ali suština jeste da kad sedim za tim stolom i govorim te rečenice, moj glavni i osnovna misao jeste taj će čovjek da izađe napolje i uzet će megafon i pričat će svim svojim komšijama, drugarima, prijateljima, u kafani, na autobuskoj stanici, kod majstora kad bude pravo kola, pričat će o našoj firmi i sa takvom percepcijom, kad mu dajem otkaz, onda ću znati kako da izmerim i da upakujem te reči. Ozbiljna sugestija u onim merima u kojoj se to dešava, da se to samo povremeno dešava, pa to doživimo emotivno, ili je to relativno čest posao koji obavljamo. Moja sugestija jeste, percepcija jeste, to je PR agent vaše kuće, pa sad vidite kako će s njim da se pogodite pre nego što ustane i zatvori vrata. I na posledu, 10. Target managementa. Ideja i cilj rada sa ljudima jeste da učinite sebe zamenjivim. To znači da ja mogu da odem i da prošetam na zvonca u Beograd, malo integracija, malo PR neki ozbiljniji, a da tamo sve, što bi rekli naši kolegi iz Brijana, percera, da tamo sve funkcioniše relativno neometano i bez nekih preteranih trzalica. Ja sam relativno rano u karijeri bila u prilici da dobijem savjet ovakvog konteksta i on je u značajnoj meri usmerio moj pogled na generalno menadžment. Moj prvi šef u životu, Vlasa Tadić, mi je sugerisao, citirat ću, malo, kad je najveća frka, ustaneš i odeš. Što jako mladi, apsolutno nisam mogla da razumem. I onda je išla druga rečenica, kad se vratiš, 80% stvari će se svakako rešiti, ljudi su pametni, sposobni, naučila si šta treba da rade, a onih 20% koji nisu rešili su svakako tvojih 20% posla, pa onda se prihvati i uradi šta treba da uradiš. U tom kontekstu, zbog nekakve negativne kulture i potrebe da se ljudi dokazuju nepotrebno u organizacijnom životu, menadžeri nedovoljno koriste paradoks menadžera. Jer doživljavaju, ako ja svoj tim i ljude oko mene podigne na takav nivo da oni mogu operativno da funkcionišu bez mog fizičkog prisustva, bez mene koji non stop odgovara na mail, bez mene koji idem da rešavam važne situacije, onda će ispasti da ja njima ne trebam.
U meri u kojoj ste u vlasničkom modelu, to je prihvatljivo, ali u meri u kojoj ste vi na menadžerskoj poziciji, to može da bude znak pitanja. Ispašće, sad zašto sam ja plaćen, šta ja radim, ako oni sve mogu to da završe na onako prividnom nivou da sve funkcioniše kako vam. Paradoks menadžmenta jeste model koji će omogućiti da, ukoliko je sistem dovoljno dobar, taj sistem vrlo lako percipira ljude koji znaju svoj posao, pa kad budete dotegli jedan deo, jedan profitni centar, jednu kompaniju, dobit ćete sledeću da vežbate na njoj i da uradite isto to, jer to je ono što se od vas zahteva i što je najpoželjnije da se uradi.